dođe Marina da budeš sveća. Samo da bi se Milena osjećala sigurnije. Priđi, da. Milena nam je prvi put ovde i molim vas još veći aplauz da razbijemo tremu. Bila je jako simpatična malo pre. Tako ja pričam više sa Matej, je li tako? Sa Matejom. I ja sam s njim pričao kako ćemo, šta ćemo da radimo i kako se to snima i sve ostalo. A kaže, i sad ja kažem, dobro, ja se možemo da snimamo, a Milena stala, a ja? Kao dete uplašeno. I ovaj, kaže, tam radi, ajde snimamo. A Marina, kako je tu bila, a Milena, Marina, ostani tu! Da bi imala sigurnost. Samo da ti kažem, Milena, ovo je sve normalno. Da, znam. Znaš? Da, vidim. Svako ko dođe prvi put, i ja kad sam bila prvi put i Marina, i svi kada smo prvi put bili, normalno da imaš tremu i to je sve okej. Okay. Tu smo da pokažemo sve ljudske i vrline i slabosti i sve to normalno. Na kraju kraja kad se zabiješ, vidjet ćeš da ti je bilo skroz dobro i reći ćeš, hvala sam, možemo opet. Može? Može. Nisam te baš u febrije. Nema veze. Nema veze, odradit ćemo. Od nekako ću odradit ćemo nekako. Nekako, lepa si, šta te briga. Ajde, ja zagledaj, bit će ti lakše. Hvala. A tu ti je drugarica Olivera. Ovo je Olivera naša, znate vi, Oliveru koja nam pravi najbolje torte na svetu. I si znači drugarice? Da. Koliko dugo? Pa 6 godina. O, družite se, znači. I ste upoznali kroz ovo? Da, kroz to i kroz torte. I kroz torte? Da. Baš divno. Ti si iz Mrčevaca? Da. I jel praviš medenjake samo za ljude koji su u tvojoj okolini ili mi zove u Beogradu? Pa iz hobija pravim i u Beogradu. Da, da? Da. Dobro. I šire. I šire? I šire i dalje. Znači možda ode i put Balkana? Da, išli su. Išli su i van zemlje. Ma ni valjda? Da, da. Ozbiljno? Da. A kako si došla na ideju da ih uopšte praviš? Ajde da ih donesemo da počnemo. Pa može, možemo od testa da počnemo. A ti pokazuješ i testo. Testo pa glazuru pa ćemo onda da radimo. Može, može. Ajde, pa ćemo uspuno da pričamo. Evo ovako, treba nam jedna činija. Činija? Veća ovo prazna? Malo veća, malo veća prazna. Da vidimo, da vidimo. Da ti je ovo premala, pošto trenutno... Nema veze, može ovako, ovo ćemo da prespemo. Okej. Imam jednu, ali nije problemna, pa se neće vidjeti lepo. Ovako ćemo sad, ovde ide 400 grama brašna. 400 grama. Kašika jedna može. Može, sve može. Vidiš da se snalazimo dobro. Hvala. Ja ti budem pomagač. Odlično, ovde ima 500 grama, stavila sam malo više. 160 grama šećera u prahu. 160 šećera u prahu. Da. Evo ti možeš jaja i med. Da, zajedno. Da pomešaš dva jaja i 50 grama meda. Zajedno znači idu med i jaja. Da. Koliko je? Dva jaja? Dva jaja, 50 grama meda. 50 grama meda, važno. Idemo jednu kašiku začina za medenjake. To je ono cimet. Da, mešavina. Kardamom i sve to, dobro. Kašičica sode bikarbone. Kašičica sode bikarbone. I, da ti kažem, dobro se mute jaja i med. Odlično. Dobro se spajaju. Da, dobar spoj. Da. Dobar spoj. Ne razdvaja se. Ne. To možeš ovde da sipaš. Evo ga. Odlično. Dodat ćemo 70 grama putera isto to. 70 grama putera. Ej, sad mi je zamirisalo na ono mnogo godina Božić da, i sve to. Da, cimet, keksići. Te keksići, da. Ti si nam prve godine koja pravi. E, pa ba drago. Još nismo počeli sa tim novogodišnjim svim, to će nam tek biti. Ali evo, sad mi je ova kao prva najavica tih medenjaka koje obožavamo. Malo to kašikom i onda ćemo da pređemo sa rukom. Rukama dalje, dobro. E, kako si počela, kako si došla na ideju da se baviš time? Pa na ideju sam došla kada se rodio Matej, pa sam bila kući malo više, nisam radila. Dobro. I onda sam se malo zainteresovala, krenulo je baš onako spontano, neki obični keksići. Pa sam onda videla da ja to mogu malo bolje i malo po malo, malo po malo. Da ti ide. Da. A jesi li nekad bila taj tip koji je volao likovno i tako neke stvari da stvara? Da, da. Više tehničko. Tehničko? Pa tehničko. Dobro, da, i baš. Tehničko najviše i likovno i onda polako crtanje i sve. I videla da umeš? Da. Eto vidiš, ako je krenulo, bukvalno... U suštini najteže je naučiti raditi sa glazurom, ali posle je to više do osjećaja. Misliš ovo što je preko kasnije? Da. A pa znaš šta, tu moraš da imaš talenta. Da. Jer onaj ko ume da crta, na primjer ja, ti medenjaci bi ličili... Nije teško, vidjet ćeš, spremila sam ti ja. Ne, ja znam da nije teško da ti to stavljaš preko, ali da to ispadne lepo, to moraš da znaš da crtaš. Da. Matej, ti znaš da crtaš? Evo ovako. Da. Ovo je rekao kao, da. To je to. Srednje. Jel da?
Najbolje. Najbolje? Znači, baš umeš? U odeljenju. U odeljenju ti najbolji za crtanje? Da. Pa to? Valjda. Valjda. Hej, hoćemo da pozdravimo tvoje odeljenje? Ne znam. Što? Još ste dobar, pa što nećemo? Hoćemo druga najboljeg. Kako zove? Boris. Ajde, Borisa, bar. Imaš slatke te pegice, tu mnogo si sladak dečko. Ja sam čula, ti treniraš fudbal? Da. A karate? Da. Imaš neki pojas? Beli. Sad si počeo, znači? Da. Ti se sviđa? Više fudbal ili karate? Ne znam. Znači jedno i drugo? Da. A znate što jako dobro radi? Svira klavir. A to je istina? Da. Koliko dugo sviraš klavir? Ovo je već druga godina. Već drugu godinu? To je jako lepo da znaš. Jeste? Evo ovako, testo stavim. Evo i Tamara kaže, bravo, pošto Tamara, ona je naša rediteljka, mnogo voli da svira klavir. Eto. Ti si sada u testu uradila šta? Ja sam testo sada lepo zamjesila i stavila u kesu. Dobro. To ide tako u frižider. Na koliko? Na jedno 6-7 sati. Da ostoji u frižideru. Da. Dakle, ne zamrzivač, nego frižider. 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 A ovo je razvučeno. To je znači nakon stajanja, da. Već si ga razvila sam. Da, razvila između dva pek papira. Između dva pek papira i to da. Vam je to. Dobro. Da. E, sada gledajte dalje. Jel miriš kod vas? Da. Da. Tek će kad krene da se peče. E, da vidimo šta sad radiš. Tu su nam kalupi. Sad uzimamo kalupe. Koji želiš? Ja želim... Slepog miša. Što da ne? Može. Zabavno možeš mi je da bude nešto drugačije. A da, nisam u brašnu, sad je gotovo. Nema veze, može je tako slobodno. Malo jače. Evo ga. Izgleda, nisam baš... Morat ću opet. Samo ti svoje radi, pusti ti mene. Kako me gleda, kao upropasti mi testo. Treba da ga nabodem na isto gde je bio. Možda i ti imaš malo evo tremu. Da. Trema, trema. Trema, 100%. Evo ga. Šiškuš je tu. Evo nama. Ja neće volim da vadim ove... Modlice. O, obožavam, to mi je omiljeni deo. Ali, ne znam, sada ću dati tvom sinu ideju. Kad pravimo za novu godinu, a to pravimo bukvalno svaki drugi dan, ove keksiće, ja ih ne ukrašavam, kao ti. Ja samo pospem ovim, kako se zove, šećer u prahu. Šećer u prahu. Ali onda tu dovedem drugare od moje dece i to su vam sve dečaci. I onda oni umjesto da uzmu ove kalupe da prave tako te zvezdice i ostale stvari, oni samo uzmu testo i onda sami prave oblike. Aha. Ne smijem da kažem koje su oblici. Ne. A to mi je ono kad, znate, idete u toalet, pa onda... To prave tih oblika. Četkice za zube. Eto, baš to, baš to. I to u raznim oblicima, veličinama i tako dalje. To su dečaci. Dok devojčice ono leptiriće i šarenu i sve, jel da? Da, naravno. A na Instagram profilu se zoveš Tim Medenjaci. Tim Medenjaci, da. Tim Medenjaci, tamo možete da nađete. I stvari su ti jako lepi. Pogledajte ovo kako sve Hvala, ima. Hvala puno. Pa pogledajte. I ove snežne, i prolećne, i za... Uskrs. Aha, ti tortice radiš isto? Da. A, znači nisu samo medenjaci, nego i torte lepe. Matej, koja je tvoja omiljena torta? Cheesecake. Cheesecake? Ne. Čokomoko. Ipak čokomoko? Da. Ali dobar je i cheesecake? Da. A za tvoj rođendan koja je bila? Čokomoko. Čokomoko. Dati meni jedan da probam. Ako napravi, onda napravi. Ako napravi, možeš, to si upravo. Ako ne napravi, teško da ću moći. A na koliko pečeš? Na 200 stepeni, nekih 15 minuta. 15 na 200 Ostatak stepeni. Ostatak testa može isto se razvuče, opet u frižider. Sve isto. Isto postupak. Tako. Isti postupak. Dobro. E da vidimo, kada je gotovo, kada je ispečeno, ćemo kada da donesemo. Kada je ispečeno, evo su. Dan, dan, dan. E sad ovo su rađene konture. A to prvo Ivice. Napraviš da. Ivice. To sam za tebe i za Mateja spremila. Dođi, Mateja, ajde. A ja ću
glazuru da napravim. Može, prvo. Može, tako da ne, samo mi reci kako praviš. E ovako, samo mi pomozi oko ovog miksera. Hoću, treba ti ovaj tu mikser, to? Da, dobar. Samo kako? No, da se podigne, da. Tako, ovdje se stisne i onda se podigne. Eto, idemo 500 grama šećera u prahu. 500 grama šećera u prahu, dobro. 20 grama belanaca u prahu. 20 grama belanaca u prahu, a? Da, da. Dobro. Kašičica bele boje. Da bude još belje. Da bude još belje. Dobro, da bela boja, to prvi put čujem da neko stavlja belu boju. Da bi bolje posle primilo druge boje. Druge boje. E sad treba ono tamo, vode. To je limunov sok, a ovo je glukozni sirup. Oh, uzela sam tu i nisam ni vidjela da ima nešto unutra. E sad to spustimo. Da. I mutimo samo na jedinici, polako, ne sme brže. Znači samo ovaj praškasto sve na jedinici. Da, da, da. Da. I onda polako dodajemo vodu. Koliko si rekla vode? Pa po potrebi oko 50 ml. Ide i kašičica limunovog soka, pa vidite po gustini poslije. Dobro, limunova soka, a samo kašičica da znate. I treba nam jedna špatula. Špatula, stiže. Je li ti ova premala? Može ova? Može, može, odlično. Mala, može? Kašičica. To ti je glukozni sirup? Da, glukozni Koliko sirup. Njega ide? Kašičica jedna. To može da se kupi u onoj... Može u zdravoj hrani. To. Malo prikupimo ovaj šećer. Sa ivica. Da bi uhvatilo sve. I sve vrijeme na Da, sve vrijeme na jedinici, polako. To je ako vam ovaj, koji držite isto tako da znate, znači jedinicu uključite. I onda se odnapravim, dobro. A ti i ja ćemo frajeru s ove strane. Jel da sklonimo ovo brašno, ne treba ti? Ne treba mi više. Dajem, sklonjamo. I ja ćemo frajeru sada da ovo ukrašavamo. Ti ćeš meni da objasniš, pošto ja ti to ništa ne znam. Verujem, ne znam i ja. Ne znaš i ti? Pa da ćemo zajedno da učimo ti i ja, hoćemo li? Može. Može, dogovoreno. Od mene će svako bolje da nacrta, tako da pobedit ćeš me 100%. Ne verujem nešto u to. Misliš? Moraš da veruješ. Evo ga. Ćao. Uf, što je lepo. I Sunđer Bob, i Ninja Kornjače, i Mini. Ma, predivno. E, dobro. Ovo nam isto ne treba. Jesi stigla, jesi uspela? Evo, još malo. Još malo, okej. Okay. To je sad gotovo. I sad ide na farbanje, jel' tako? To sad ide u jednu... Evo ga. E sad to stavimo u jednu činiju. I onda raspoređuješ i stavljaš boje različite. I onda daj jednu manju sad činicu. Da pokažemo kako se boji. Jel' ti ovo ovdje tu treba za to? Da. Evo, i jedna mala činica ovako kao od... Što smo glukozni držali. I ovakva jedna? Jeste, čest. Treba? Stiže, stiže sve. Evo ga. Hvala. Samo čest, frajeru. Može ovako? Može, odlično. Evo. Kašika? Kašika. Imam Stiže. Kašiku ovdje. Imaš, okej. Okay. E, a kakve su to boje? Sada neke posebne ili... Gel boje. Gel boje. Boje u gel. Ovako. Ostatak pokrijemo sa kesom obavezno da ne uhvati pokorica. A jeli? Da. Dobro. I u frižider. I u frižider. I može da stoji tako u frižideru? Može. Dobro. Mogu da biram boju? Naravno. Narandžasta? Može. Oho, ovo je nova, skroz. Smijem da otvorim? Može, naravno. I koliko se stavlja? Zavisi koju nijansu želiš. Jako. Može staviti još malo. Još? Ovo? Dobro je. Evo ga. I onda ovako. I to nam služi. Ali ide se nazad u frižider ili ovo ne, može da se? Ne, odmah se. Odmah se. I tako napraviš i staviš u kesica koliko da. God hoćeš. Baš tako. E sad ovako ovu gustinu za konture okolo. Da. Stavimo malo. A za upunjavanje u sredini stavimo malo vode. Aha, doda se malo da bude ređe. Da bude malo ređe da bi moglo lepo da se razlije unutra. A onda mora da se razlije pa se posle steže. Da. Baš nam otkrila sve cake, baš je divna. Hvala. Hvala. Kesicu jednu možeš. Kesica, gde ti je? Ova mala? Da, ta. Evo ga. Sad to stavljaš unutra. Da. Evo, možeš baš sa tom da radiš onu bundevicu. Mogu bundevicu baš s ovom sad što smo napravile. Baš sa ovom možeš. Išto da sam znala. S
Da, ti si mi napravila konture. Lako meni sad da izlijem kad imam konture. A kad nemam, mogu da se slikam. Secnemo dole. Da. I to je to. A gledajte sada što sve ima. Koliko različiti boja. I? Sad ću ja tebi ovdje da odsečem vrh. Ja ću ovu bundevicu, smijem da uzem, Matej, ovu. A koji ćeš ti? Evo, izvolim. Ne znaš, vidjet ćeš. Evo, hvala. Matej, može ovog čovečuljka. Da. Samo da ti ja dam boje. Evo. I sad samo popunjavam iznutra. Da. Evo, Matej. To mora ovako polako da ide. Ili može i brže. Stisni malo jače, slobodno. Ako ide, Mate? Jel hoćeš veću rupicu? Ne, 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 dobro, može. Dobro. Za prvi put bolje, jer ja ću biti prelila sve preko ovoga. Ne znaš ti mene. Evo, Mate, imaš zelenu. Treba ti još ljubičasti. Aha. A ako napraviš ovako lepe konture? E, sad ćeš da vidiš na pečurkicu. Reci mi, ovaj, je li ovako sada dobro? Odlično. Odlično. I sad sve tri ovako popunim i to da. Je to. Uh-huh. I treba će mi jedna zelena za kraj. Evo, imaš ovdje. I kad se ovo sad sve napravi i stavi unutra, koliko dugo stoji da se ohladi? Pa može da se suši u dehidratoru, onda se osuši malo brže za 2 sata, a ako se suši na sobnoj temperaturi, nekih 12 sati mora da prođe. 12 sati? Pa da, da bi to... A vi samo mislite da jedete, ovo je za ukras. Može da se jede. E, može da se jede, Matej? Može, naravno. A šalim se ja, naravno da može. Ja, znaš što sam primetila? Meni nekad ostanu od jedne nove godine, pa ih ja spakujem. One koje držim na jelci, znaš, ono koje stavim kao ukrase. One sljedeće godine malo te ne miriš u isto. Mogu isto, bi da... isto. Da? Da, baš dugo mogu da stoje. Neverovatno. E, mogu sad ovu zelenu da stavim ovdje gore za vrh? Možeš, naravno. Znate šta? Ovo mi se čak sviđa, zato što nije mnogo... A da, sviđa mi se kad mi je napravila konture. Ha, lako meni da popunim. Ako bi morala sama da crtam, to bi već bilo teže. Evo. Tang! Bundevica gotova! Evo, pečurkica je gotova. A ti pečurkice praviš? Hoćemo da iznesemo ove ostale, da vide svi što sve tu ima. Možeš, naravno. Ajmo, pogledajte kakvi su i kako ih je napravila. Evo, imamo i poklon za tebe. A to je za mene? Da. Ej, hvala, pogledajte. Prelepo je. Stvarno si majstor, u stvari umetnik. Hvala, ja bih rekla. Čekaj, i ove tu da iznesemo sve da pokažemo. Da, to su za Halloween. Ove su bile za Halloween. Možeš. Evo. Slatki si. Ali voliš ti imate Halloween? Da. Ja isto. Volim da se zvezavi maskaram i sve to što ide. Neku voli, neku ne voli, baš volim. E sada, hoćemo da probamo neke. On se zadubio. On uživa u ovome. Ja bih, na primjer, bundevicu kao što ova. Ja ti si ovo stavila i osmeh. Evo, ovo je malo lepše od moje. Znala sam. Nema veze. Hoćeš da poslušiš tamo nekog u publici da može, proba? Može, naravno. Ajde, slobodno ponesi. I upakuješ ovako svaki unutra. Da. Divno. Evo, izvolite. Mora olje da prvo. Šta kažeš za to? Mora prvo olje. Mora prvo olje? Da. Ti čula što je rekao Matej? Šta? Matej rekao moraš prvo olje. Naravno. Evo, izvolite. Au, ljudi, a mirišu. Ja, kako ih ja volim. Hvala. Koliko ih ti pečeš u redni? 15 minuta. Ti 15 minuta. U, što mirišu. Šta bi olja? Evo tu. Evo, ti znaš sve. Slobodno smo. No, znam. Šta kažete? Hvala vam. Vama žao da otvarate. A moj da probate. Jeste za ukras, ali neko da otvori da proba. Moram ja sad moj. Ove koje nisu da koristili da probaju. Mm. Čisti su mi ruke, evo ovi koje nisu da koristili, pa probajte njih. Jesi uspeo? Super. Meni sve moj slaže. Marina, dođi, molim te, evo tvog ovdje i dođi da ukrašavaš. Što treba?
A vi recite da li ukusno, ovo je tvoj da ukrašavaš tamo. I ukusno i mirisno. Sad i ukusno i mirisno. Znači, lepo. I već nas podsjeća pred novu godinu. Mislim, slažem se. Ja vidim da vama nije smetalo da otvorite. Naša Milena. Je bilo strašno, Milena. Pa ja ti kažem. Ma naravno. Gospodin Matej, izađite ovdje na sletu, predstavimo i poklonimo. Na Instagram profilu možete da ih nađete, tim Medenjaci. Mislim da ovo je jedan pravi tim za pobedu.